Mama kaže, zlato moje, oči su nam iste boje, a tatin je glavni štos, da ja imam njegov nos. O lepoto babina, junačino dedina, moja pamet kaže tetka i sve tako iz početka. Vidite iz ove priče, svi bitne na mene liče. Bravo, mila, bravo, bravo. Hoćeš nešto da otpevaš? A imaš i drugarice? Ima. Koje su ti drugarice? Najbolje su mi Lara i Danica. A u septembru mesecu gde ideš? U zabavište. U zabavište. Jedva čekaš. Dobro. Odlično. Hoćeš još neku pesmicu? Da. Ajde. Kratko. Ajde. Sklupčao se malije, pa sad mirno spava. Boc, boc. Iglicama, ne diraj ga ručicama, bode, bode, jes, bit će suza bez. Bravo, Milice, bravo. Hoćeš, bravo. Hoću jedno brojenje. Ajde. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Ti... Eci, peci. Pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, peci, pec. Bravo, milo moje, super si. Odlično. Ajde pa da opet dođeš nekad u posetu. Jel ti se sviđa ovde? Da. Lepo je u radiju. Kad porasteš pa ćemo te zovemo da radiš u radiju. Jel voliš? Da budeš novinar. Jel važi? Aha. Važi, mila. Ćao. Ćao. Ajde mahni. Ćao, maleni. Ćao. Ajde pa dođi ponovo.